Kad ja kažem hiljadu lepih stvari, oni me ismejavaju. Da. A šta je tu smešno? Raga da ga da ga, drrrr, pa tako pica automat, pa je tako, brate, pa kako da be, tak, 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 je li tako da objašnjavam? Ali ne, ti pa jajarice male, kada zaprašti kašnikom, da, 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 spadnu ti gaće, obluviš, lete čaure, pršti kamen, leti ti bre meso i kost, šta vi mislite, laku karače. Ne, ne,